institucija da profunkcioniše država? BH. Pa Bosna i nije država, ne može ona funkcionisati. Bosna je državna zajednica, ne država. I u tom pogledu zajednica tri naroda konstitutivna i dva entiteta. I da se tretirala kao takva, možda bi funkcionisala, ali pošto ne tretira i hoće da je se nametne neka košulja ludačka koja podrazumijeva niste Srbi, niste Bošnjaci, niste Hrvati, nek ste vi neki građani u kome većina su Bošnjaci pa će on određivati šta treba, zato to ne može da funkcioniše.